Jeste, prijatelju. Jeste, brat. Šabac. Šabac! Šabac, dragi prijatelji. Dakle, dobrodošli u još jedno premotavanje. Evo smo ovde, na ovom mostu koji vidite. Čim budemo prešli ovaj most, ući ćemo u sam grad Šabaca. Evo, mi smo se dogovorili tako da dođemo, zato što ste vi to tražili. Ja, vi znate, čim malo otopli, mi volimo da izađemo malo iz onog Beograda, da malo obiđemo ovu našu zemlju Srbiju. Bili smo mi dole, ako hoćete, i na Kosovu, i bili smo čak gore na Bledu, pa smo bili u Bogatiću, pa evo sad smo ovde u Šapcu. Dobar dan, kako ste? Bolje vas naši, dobro smo. Dobro. E pa dobro, nešto ste mi, ovako niste im baš nešto veselje, a što bre? Pa, ušli ste u grad. Još nismo, a sad ćemo. Ući ćete u grad gde je još uvek na snazi vlast koja je ovaj grad dovela na najniže grane u zadnjih decenijama. Sa leve strane vam je propala hemijska industrija Zorka, nekad ponosi dika kako grada Šapca, tako i cele Srbije. Sa desne strane vam je đubrište koje je umeđu vremenu došlo do nivoa drugog sprata, a vrlo brzo će stići do trećeg. Pre demokratskih, nazovi demokratskih promjena, glavno obećanje je bilo da će to biti dislocirano, nažalost nije. Na ulazu ovaj most, ispod mosta, se nažalost trenutno nalaze prodavačice ljubavi i to je... Pa što fali to? Pa fali što je takav ambijent da umjesto da ti traže posao na drugoj strani, traže ga tu, to je katastrofa. Dobro, predstavite se sad. Ja sam Birmančević Boban iz Šapca, vaš domaćin, dobrodošli. Pa to, Bobane, to sam teo da kažem, evo, mi smo se dogodili da srađemo ovde u Šapcu, počeli ste ovako žestoko, ali nadam se da ovo nije predizborna kampanja, ovo je zaista nešto što ste iskreno rekli zbog vas, zbog nas, zbog Šapčana, zbog svih, je li tako? Naravno, ovo nije predizborna kampanja, ovo je samo jedan uvod u nešto odakle krećemo, a naravno da uslovi za bolje postoje i bit će. Ako se ta vlast promeni, da li postoji šansa da se to ono brzo krene u sređivanje? Jer pazite, snimit ćemo mi to, vidjet će to naši gledalci. Evo u ovom trenutku mogu da gledaju ta hemijska industrija, vidi se ti dimovi koji zagađuju Šabac i Šapčani, u decu što najgore. Naravno. Ovo desno takođe, te deponije, to već, ne znam, znate, ulazite u grad, pa treba vam neko cveće, neki, nešto lepša slika da bude. Uslovi svakako postoje i ono što je sigurno, to je da promjena vlasti doći će prvo do promjene klime i sa postojećim resursima, a prirodni resursi grada Mačve, da ih ne nabrajamo, su Bogom dani da su uslov za sve. A da bude centar, evropski centar turizma, tačno bre, dole, ljudi, ovde ispod nas, ovde dole ispod nas je jezero, vrele, vode, verovali ili ne, je li tako? Pa, u relativno blizu, pa tu je negde, pa ne, pa evo, osjećam kako me greje, kako pirka toplo. Naravno. Evo, i od osko sunce. Ajmo ovako, ajmo, ovakav je plan. Idemo, ovo premotavanje se snima sa građanima, sa ljudima koji slučajno sretnemo, pa da krenemo mi u centar grada da vidimo šta će narod da kaže. Izvolite. Hvala. Pa, Šabac je lep grad. To vidimo, dakle. To vidite, lepo šetalište, dobri ljudi. I to smo videli do sada. Meni je ono što je fascinantno i to stalno ponavljam jeste to da Šabac ima ogromne potencijale kad je razvoj u pitanju, pogotovo kad je turizam u pitanju. Znate zbog čega? Pa imamo Maču koja je bogata sa toplom vodom. Bravo, a ništa nisam rekao. Evo, bili ste svedoci. To ja pričam od kada sam došao ovde. Ne iskorišćeno ovako bogatstvo koje treba iskoristiti. Drugi potencijal, slušajte me pažljivo. Dobro. Resurs su Šapčani. Mislite što se tiče politike? Pa mislim što se tiče muškarci, Šapčani, šmekeri. Pa dobro, toga ima dobri ljudi. Kakvi su? Pa šmekeri. Evo te prepisujete. Pa dobro, mislim... Ne, ozbiljno sad pitam. Znate, poznato je da recimo Slovenci, Nemci, tamo ti gore Severnjaci, oni slušaju svoju suprugu, pomažu oko svega i svačega. E, u tom smo... Pa i način. Znaju da hoće u kuhinji da se late vare? Naravno, naravno. I usisavanje, i brisanje prašine, ribanje kupatila, sve to rade naši Šapčani. Vaš Šapčanin? Moj da, moj da. Kakav to i kažem. Kakva dresura? Nije dresura, to je lepo vaspitanje. Lepo vaspitanje, ponovo od kuće, je li tako? Jeste, jeste.
I ništa vi tu niste mnogo... Nisam ja tu mnogo ništa radila, to je sve on poneo i svoje. A šta najbolje pravite na svetu, to nećemo da saznamo. Ja lično. Ne, i on. A šta on pravi? Pa on palačinke. On? Pa, zamišljam ga s keceljicom. Ne, bez kecelja, bez kecelja. A zalepi za plafon po ne, malo, ne, zaluster. Ne. Kako ne? To nikad ne. Pa tužite ga malo. Pa smećete se da budete gledali, bit će vam zabavno. Pa, šalim se naravno. Recite mi samo još nešto da vas pitam, pa da vas pustim da se šetate. Što sada idete? Jeste sa posla ili radite? Sa posla, da. A gde radite ako nije tajna? U fotografskoj radnji, 25 godina već radim tamo. Možete svratiti, tamo je šef, tamo ovo je koleginica. Sad ću vam kažem, ovo je naša fotoradnja, se zove Air Sky Plus. Dobro. I sad ćemo vi i ja da napravimo zajedničku fotografiju. Ajte. Ne, problema ima. Mislim, uopšte čitava situacija u društvu takva i ona i ovdje i u Šabcu se odražava, iako Šabac može se reći da je nešto u povoljnijem položaju nego neki drugi gradovi slične veličine, ali je nezaposlenost velika, ljudi preživljavaju i sasvim jasno da iz toga proizilazi i tako psihološko stanje. Dobro, ali evo, aj sad da se malo čačnuli smo politiku, pa moramo da zagrebemo. Idu izbori, ili tako, u martu, za Beograđane idu dupli, a za vas idu jednokratni samo za ovaj vanredni parlamentarni izbor. Šta vi kažete, šta će tu da se dogodi, zbog čega su raspisani? Pa znate što kaže, ja sam inače po struci politikolog i politika mi je... O, bravo! A politika mi je struka, mada sam advokat, sam završio i druge fakultete. Znači šta, sigurno da će biti prekomponovanje te vlasti. Neće se nešto mnogo promijeniti, a normalno onaj koji je raspisao, on imao neke razloge, znači da se promijene neka mjesta, ali, na toj skali, na toj piramidi, sigurno doće do prekomponovanja. Ali... suštinski neće moći, jer jednostavno na unutrašnjem planu nam su ruke i noge vezane. Na unutrašnjem? Na unutrašnjem smislu ekonomije. Na spoljnjem planu opet su nam ruke vezane, jer ti moćnici koji drmaju čitavim svetom nas ograničavaju. Tako da je naša mogućnost da klizimo gore dole vrlo mala. Znači da se otprilike kuvam u nekom kazanu koji je malo plić ili dublji. Mi moramo, ja se inače potisiti problema na određen način boriti humorom. Zato se ja šalim s ljudima. I tako i ovo malo posmatram i ovo izbore malo sa humorističke strane pa kažem, jel tako, sad će gospodar Vučića, jel tako, u Beogradu će biti dva gospodara Vučića, mislim to je ovako šaljivo. Da, mislite na ulicu i mislite na... Pa da. Za sada još uvijek prvo potpredsjednika. Pa generalno ljudi su dosta opušteniji nego u Beogradu, moram da priznam. Tako da nekoliko posebnih osoba me vezuje za ovaj grad. Nekoliko. Neću sad da vas pitam taksativno, ali pa ne ako hoćete... ne bih se otvarala do te mene. Ne, molim vas. Nemojte. Ja insistiram da to prečutite. Važi, drago mi je što smo se upoznali. Ajde opet. I sve najbolje. Poštovanje. Dobro, Nešo, kad je tako, nek bude. Dajte mi ruku, bre. Ne date ruku. Nešo. Emisija Premotavanje, televizija Sky Plus, televizija istine. A vi ste Šapčani, je li tako? Da. Jesmo, Šapčani. Rođeni? Pa dobro, nismo baš rođeni, ali iz istog smo. Ste se udali ovdje li? Nismo se udali, samo došli pre, ja 50, a on a vi? Više. Ja 48. Ste došli ovdje. I sad mi recite jednu stvar, kako je moguće, a sad ozbiljno, sad malo se ja šalim, malo Boga mi je ozbiljno, ovdje dole ispod nas, kažu, postoji jezero, termalno jezero, uopšte Mačva leži na takvim termalnim vodama, kako je moguće se, niko nije setio, da ležite na rudniku zlata? Ovdje ne znamo da ležimo, ali u našem selu znamo da ležimo. A vaše selo je? Dublje. Dublje, ja sam bio u Bogatiću. Tamo kažu da je to dole 80 stepeni. Cela Mačva je na termalnim vodama. A recite mi, gospodine, zašto ovo kome? Sad nije kome? Turistički raj? A kome? Ajmo kome. Nema kome. A čekajte, nije do sad? Započinjali su to već malo duže vremena, ali ništa nisu. Što se smijete, ja bih plakao. Smijem se, šta mi vredi. Zamislite, mi idemo tamo, putujemo terme Čatež, terme ove, terme u Mađarsku, u Sloveniju.
Oni ljudi tamo imaju nešto mlaku vodu od 35 stepeni i prodaju celoj Evropi. A mi ovdje... 80 stepeni je voda. 8, bravo. 80. I šta kažete, što je to tako? Što neko nije zapeo, bre, mislim? Što niste vi zapeli? Mislim, ne znam šta da vas pitam. Šta ste vi profesiji bili? Ja sam hotelijer. Hotelijer, bravo. Eto, vidite, pravi sagovornik. A šta ste vi radili i šta radite? Ja sam profesionalni trgovac i estradni umetnik. Ajde. E, se znamo mi. Zato vas ja stalno gledam, nisam teo ništa mnogo da diskutujem. Čekaj, poznajte Mikicu Antonića, mog druga. Pa ne znam ga mnogo dobro, samo 45 godina. Bum! Samo 45 godina i ništa više. A nauče da peva više, mislim, da svira gitar, pa on. Da. Pa čujte, ako je naučio, naučio je pre 45, a sad neko država. Ali, boga mi, za vas ovdje, ono što je važno, jesu ti vanredni parlamentarni izbori. I šta sad kažete vi o tome? Imate li neku vašu mini analizu? Da vam kažem ništa, ja nikad nisam bio političar, prema tome pametnije mi je da ću učiti nego da pričam. Idete tetke date ja lek, šta? Ja sam pevao za sve, prema tome pevat ću i dalje. Ide tetki da da lek. Kako ste vi? Kako je u Šapcu? Super. Ne, nemojte odmah super pa da me otkačite. Jel imate neki, jel radite? Ne radim. Što ne radim? Pa ne radim, radila sam. Radila sam, ali više ne radim. Čekajte, ne radite zato što ste na... Ne, ovo mi je unuka. Dajte mi kadaro, ne verujem. Ja njoj ne verujem. Šta ste vi? Baba. Pitajte. E, vidite kako izgledaju bake u Šabcu. Dođite u Šabac da živite, to je zbog ovih termalnih voda, verovatno. Ako bi neko želeo da dođe u Šabac da živi, da? Kao vi, koliko ste dugo u Šabcu? Ja sam rođena. Rođeni, da, rođena da, da. Šapčanka. Da, da, da. Šta biste rekli, zašto neko treba da dođe ovdje u Mačvu, u Šabac? Da živi, zbog čega će? Da, šta je ovdje lepo? Pa fin je narod, gostoljubiv. Jel jeste? Jeste, boga mi jeste. To je najvažnije, pravo. Ali za posao, svugdje teško. Svugdje. Pa da jedan gospodin reče da ovdje ipak malo nešto bolje nego na drugim gradovima u Srbiji, da Šabac ipak bogatiji grad. Pa čini vam se. Meni se ja, ne čini, ja ne znam. Stvarno je jako teško za posao. Teško, ajde, ja sam i starija, ja sam 65. godište, ima dosta mlađih. Sad vas to nisam pitao, to gospodin ne pita damu, da. Ali sami ste rekli, pa dobro. Da. Ali teško, teško je stvarno za posao. Uglavnom, ovaj, starije osobe od 35 teško nalaze posao. Ili to... Kod privatnika sada, znate kako je. Da li ponekad imate vremena za ovo gore? U pozorište? Da, obavezno. Kako lep dres, pa crveni, a? Crveni. Pa šta to znači? Na radost. Na radost? Na radost, jesu. A politički? Radost, sve radost. Isto, jesu. A politički? Radost, radost. Pa vi samo isto ponovite, radost. Radost, radost. A... Radost u Šapcu, to je nekako... Jes, ali treba imati udarničku brigadu. Aha! E, to ko ima knjižicu u udarničku brigadu može da se javi. Onda. Jeste vi imali ili imate? Ja sam moje odradio državi. E, to tražim isto da bude udarnička brigada. E, kad ima udarnička brigada, sve će biti u redu. Ja se slažem. E. A recite mi, vi ste Šapčanin po rođenju? Jeste, baš Šapčanin. Od uvek? Od uvek. Koliko imate godina ako nije tajna? 65 godina. 65 godina, znači penzioner. Penzioner, radio sam dve smene 80 godina po satima. 80 godina je, evo vidite, sada smo doživjeli osmo svjetsko čudo. Čovjek koji je radio 80 godina, a ima 65 godina. Da, tu imao sam beneficiju. 400 sati sam, ovaj, preko 400 sati mjesečno, a tamo je 182 sata mjesec. A šta ste radili? Dobro, sad ne bih rekao što... A zašto da čujemo? Neću da, ovaj, da samo... U policiji, u vojsci? Ne, nije bitno. Helikopteri? Čim ima beneficiju, znači sam... da budem uzor mladima da rad pobeđiva. A ne trla baba, nam prođe dan. E, pa to se slažem, nego sad vi meni recite ovako, Šabac. Šabac. Koliko imate primjedbi na nešto što se ne događa ili koliko imate pohvala za nešto što se događa u Šabacu? Samo svako je preko, sačuvaj Bože Sotona. Kako? Da se sačuvaj Bože Sotona. Mnogo ima Sotona, nema anđela. Je li tako? Tako. Znači, da, šta to znači? Propagiramo religiju, hrišćanstvo? Ne, samo da nema anđelski, a ne sotonski. A, šta to znači? Molim vas malo pojašnjenja. Pa ne, rekao sam dve reči, sve sam rekao. Pa dobro, sad to je širok pojam, prijatelju. Pa neka, pa može sad... Može bude droga, može da ne, bude ne, kriminal. Ne poruk, nikako poruk, samo vrline. Vrline? Samo to je anđelski vrline. To je lepo, boga mi. E, samo vrline. I šta ste radili?
Moli? Ne, nemojte me zbuniti, nemojte me zbuniti. Neće, kaže. Nemojte me zbuniti, ali sam bio uzor. Dobro, recite mi, jeste uzor i nekoj, nekim unučićima ili... Pa svima sam, dok mene znaju ceo Šabac. Tako? Jest. I hoću da dobro ste mi ovako snimili. Sad ću pitam ja nekoga ko je to, on će da mi kažu što ste radili. Dobro, nije bitno, ali ja, bitno mene svi znaju što je važno. I hoću da omladina da se pljune dlanove, a ne trla baba lan prođe dan. Ma slaže se, gospodine, mi moramo da eto, omladina na omladine sve počiva. Ja sam, imam i ja volim zanat, a imam i više zanata, ali dok se ne pljune dlanove nema ništa. Ma, to ćemo da radimo, a samo još nešto, malo recite, idu ovi izbori 16. marta. Ja se samo prekrstim. Ja sam vjerujem u Boga. Sad? Ja sam vjerujem u Boga. Pa neće Bog da nam pomogne to nešto? Pa moće, kako radi, Bog ne brani. Ja tako? Znači, je manđanski, samo se prekrasi Bogu. Znate što sam ja zaključio? Majke mi, evo sad kažem gledalcima. Vi ste ovdje svi rođeni diplomate. Svi pričate koliko hoće, a niko ništa ne kaže konkretno. Pa šta će... Ajde, ko će pobedi na izborima? Ne, šta vi mislite? Ja samo vjerujem u Boga. Znači da dodete, ja? Samo vjerujem u Boga. Jer Bog mi je dao pamet i rad i ruku. E, dakle, meni je posebno drago da setnem ovako dve mlade Šapčanke, dakle, tako, pa kako ste vi meni? Pa, dobro smo. Dobro ste vi? Sunčan je dan, fino smo. Sunčani dan, mnogo lepo, da, posle ovih, ste čuli šta je sve bilo tamo u Vojvodini, ono zatrpavanje? Jesmo, pa mi nismo imali tu nesreću, Bogu hvala. Bogu hvala niste. A vi znate zašto niste? Zato što dole, ovde ispod nas, kažu da je u Mačvi, da ima ogromno to termalno jezero. Yes. Znate vi znači? Kako da ne znam. Dobro, da li znate zbog čega nikada niko nije se setio da to nešto napravi neki posao od toga, neki turistički raj ovde? Šta se to događa? Pa znate šta, pogrešno, moram da kažem, politika. Nije niko vodio računa o tome. To je zaista jedan veliki, veliki potencijal za ceo naš kraj i ja bih se toliko radovala tome da zaista neko to uzme u svoje ruke i uradi onako kako treba, da se iskoristi to maksimalno. Pošto zaista kažem, mislim da bi se ceo Mačvanski okrug apsolutno preporodio. Mnogi ljudi bi, da, turistički, znači kompletno, ne trebamo da forsiramo industriju, nego znači možemo da koristimo prirodne resurse koje imamo, narod. Bog nam je to dao, to treba da iskoristimo. A vidite, znate šta vam je još Bog dao lepo? Pa Šapčan. Šapčanke. Čivijašice. Pa ne, ja sam to... Čivijašice. Pa opasne ste. Naravno. A kako vas slušaju muškarci, a? Šta kažete? Super, super. Jeste zadovoljni? Zadovoljni smo. Čekaj da vidim. Jeste. Zadovoljni. A vi? Ja baš ne nisam tako zadovoljni. Ja se izvinjam. Pa malo su neposlušni, malo su flegmatični, previše plašljivi su muškarci. Jesu? Da, da. Boga mi, gospođo, kada svako pogledam... Pa nije sve jedno da neko izađe na crtu. Pa sad ne znam, ja očekujem da izađe neko sa mnom na crtu, ja nemam što protiv. Šalim se, naravno. Recite mi, kažu da je Šabac, i to smo već nekoliko puta rekli, za druge grade u Srbiji ipak 6 kopalja ispred, da je ipak bogatije mesto. Za Šabac, koji je onako lep i 6 kopalja iznad svih ostalih, jeste ovako našminkan. Ali to je samo spoljašna lepota koja ne znači da ima unutrašnju lepotu, nažalost. Unutrašnju lepotu mi svakako imamo, ali ona apsolutno ugašena. Ko je ugasi? Slobodno. Pa slušajte, decenijska vlast naša gradska koja zaista je ugasila. Vi znate, sigurno ste čuli da Šabac ima duboku tradiciju što se tiče trgovine, da imamo da smo znači proglašeni kao mali Pariz. Sve je to ugašeno, znate. Prosto, trgovina se ovde svela na kineske radnje, na second handove, na buvljake, znači trgovine nema, šabački trgovci su totalno degradirani, koji su imali vekovnu tradiciju, isto tako, znači ugostiteljske radnje su zatvorene u 11 sati, zabranjena je muzika, prosto ljudi nemaju gde da izađu, kažem, omladina je ugrožena, mora da ide van grada, nažalost se dešavaju saobraćene nesreće, baš zbog toga što su omladinci prinuđeni da idu, znači da traže, da provedu, ne mogu da se, znači, uživaju ono što smo mi imali, u neko svoje vreme, u svom gradu, ta naša omladina ne može da uživa, ona mora da traži. Ko koči tu omladinu? Ajmo, lepo ste... Lokalna vlast. E, bravo, gospođo, bravo. Bravo na hrabrosti. Isključivo lokalna vlast. Tako se, brate, kaže, ja volim kad neko tako konkretno, direktno, pa u centar. Pa nažalost, neprijateljski je prosto bila nastrojena prema omladine, zaista omladinci, da pitate svakog omladinca, oni nemaju gde da izađu ovde. Znači, oni su ugroženi, moraju da idu van grada. Zašto bih išli van grada kad imaju svoj grad koji imaju tradiciju malog kriza? Prelep. Koji je prelep. Pa vi sad, evo sad slučajno, pogledajte. Danas se sreća što je lepo vreme pa ima ljudi. Da vi vidite u popodnevnim časem. Nikoga nema. Ja imam tu radnju u centru grada i verujte
mi nekad pomislim kao da sam negdje na napuštenom ostrovu, ne u centru grada, jednog takvog grada koji kažu da je izuzetan, da je lep, da je bogat. Jeste, ali... Ali ipak uživajte vi u vašem Šapcu. Ja sam pa moram, i ovaj grad volim, ovo je moj grad i najviše ga volim. Ova ekipa, naša mala ekipa koja je došla iz Beograda, iz Sky Plus televizije, iz emisije koja se zove Premotavanje, mi smo uživali. A gledala sam tu emisiju, gledala sam više puta. Gledajte i ovu. O, naravno. Recite svima neko su. Gledat ću i ovu. Prijatelju moj, kaži. Pa daj ruku bre ovamo bre. Aj živ bio. Pa živ bio. Jo, ti si sa Skaja. Ja, brate, pa da me nađe ovdje. Pa šta... ne znam, kao, to kaži, je, ne može, ništa nije. E ovako, treba mi jedno, 45 ljudi mi treba ovako vojni da rade za džabe. Odi vamo, ajde ti kažem sa što mi. Kaži šta da rade za džabe, da ih ništa ne plaćam. Ništa. Da im ne plaćam doprinose. Ma ništa, PDV. Da rade i da se ništa, ne, da ne bune, brate. Da ne štrajkuju da. Ne. Jel to, je to može? Može. Gdje može? U Šapcu. Kaže. Pa ajde, šalim se ja naravno. Hoću da pitam ovako, ovaj, vi ste Šapčani po rođenju, jel? Po dolasku. A kad ste došli? Pa 61. druge. Što? Što ste vi došli u Šapac? Pa čale mi je bio vojno lice. A, počak. Da. A onda ste bili jako mladi, tako? Da. Bili ste klinac? Da. A kasnije ste se šta, oženili ovdje? Oženio, svaku porodicu, i sve. I ne pada vam na pamet, da? Napustim Šapac. Jel ne možeš? Moja dva sina su u Americi. Jel tako? Žive tamo, rade tamo. Nadam se da će oba sina ovo gledati, pošto ovo može se gledati preko satelita. One gledaju šta. Šta radite? Čime se bavite? Ja sam, radim... Bivši US Steel, sadašnji Sartid. Pa jeste tamo još uvijek? Da. Pa radi, ali čekajte, to ni u Šapcu. Da, u Šapcu je dole. Dobre. Beli limovi. Ima to ovdje, jel? Da, ima. Pa dobro, recite mi, kako je situacija u Šapcu? Da li je narod zadovoljan, da li narod nije zadovoljan? Ako nije zadovoljan, zašto nije zadovoljan? Ovo da te kažem istinu. Iskreno. Zve. Iskreno. Znaš šta, mi iz grada, koji smo u gradu, sa 25.000 smo zadovoljni, a ovi sa sela, oni nisu zadovoljni ni sa 30.000. A što bre? Pa njihovi troškovi života su manji nego naše izgrade. A što onda nisu zadovoljni? Pa ne znam. Ne mogu to da shvatim. Zašto nisu zadovoljni? A ipak ljudi kažu ovdje da je Šabac ipak malo bogatije mjesto, bogatiji grad nego druga mjesta u Srbiji. Mnogo, da se ipak malo bolje živi. Mnogo je bogatiji nego drugi gradovi u Srbiji. I to daleko bogatiji. Dobro, sada će izbori 16. marta. Kako gledate na to? Da li je to šansa da se krene dalje, da se krene u neki boljitak? Svaki izbori su boljitak za srpski narod. Ako ne shvata šta je boljitak, ne mora da izlazi na izbore. E tako? Tako je. Ja želim da se mi sretnemo još neki put. Hvala vam puno. Ne pijem. Ne pije. On ne pije. Laže. Do sljedeće nedelje. Zdravo.